Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Izbori 2020. godine koja se emituje svakog radnog dana sa početkom od 20 sati. Večeras razgovaramo sa predsjednikom mesne zajednice Ribare, Milošem Milanovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Evo ovako, na samom početku da kažemo da je negde gradska uprava učinila sve moguće napore kako bi se ravnomerno razvijalo kako grad, tako i seosko područje. Evo prilike da negde napomenemo i da je u proteklih samo nekoliko godina izgrađeno 300 km puta. Kakva je situacija kod vas u mesnoj zajednici Ribare? Da, u suštini grad jeste prepoznao problem po pitanju seoskih sredina i pritom jednostavno krenuo u, kao što ste naglasili, ravnomeran razvoj grada i sela. Ja mogu da se pohvalim time da je moja mesna zajednica u okviru tih aktivnosti dobila preko 3 km asfaltnog puta koji povezuje Ribare sa naseljem Rosica. Taj put je u suštini bio asfaltiran, ali je bio u jako, jako lošem stanju, a značaj tog puta je jako veliki, prvenstveno što je to put koji spaja specijalnu bolnicu Ribarska banja, koja je turističko mesto, sa aerodromom u Nišu, što je prvenstveno i jedan od segmenta koji olakšava dolazak turista u naš kraj. Znači, izgrađen je, odnosno asfaltiran je ponovo taj put. Koliko meštana živi tamo? Kakav je značaj puta? Značaj u suštini, kao što sam naglasio, jako veliki, pogotovo po pitanju tih turističkih potencijala. Što se tiče građanstva, u naseljenom mestu Rosica, to je u tom potezu između Ribara i Rosice, živi oko 500 stanovnika, oko 40-ak kuća, prvenstveno. Uzeš u obzir da je mesna zajednica Ribare jako razuđena i sa jako velikom površinom. Pored svega toga i značaja tog puta, takođe imamo jako veliki značaj puteva koji su sa strane u odnosu na taj put, to je značaj seoskih puteva, koji se takođe pripajaju za taj isti put. Pa samim tim imamo nekoliko trasa koje seku cijelu mesnu zajednicu, što je takođe jako bitno i za poljoprivrednike, tako i za turiste. Ja, ako sam vas dobro razumela, znači odrađeni su i ti seoski putevi, radilo se i na njima, je li tako? Da, svih ovih godina. Svake godine radimo rekonstrukciju i sanaciju tih puteva, sanaciju putnih pravaca koji koriste poljoprivrednici, ali pritom i sve više turisti. Evo negde prilike da možda napomenemo da mesna zajednica Ribare, konkretno koja su naseljena mesta, odnosno koja sela pripadaju mesnoj zajednici Ribare, kako bi naši možda gledalci bili bolje upoznati. Da, naravno. Mesnoj zajednici Ribare pripadaju sledeća sela, ukupno ih ima 7. To su Ribare, Ribarska banja, Rosica, Zubovac, Grevci, Boljevac i Malo Krušnice. Dakle, jedna velika mesna zajednica. Da, jedna od najvećih u gradskoj upravi. Kada pričamo već o ravnomernom razvoju grada i sela, negde postavlja se pitanje šta je još odrađeno, a ako imamo, ako uzmemo u obzir i to, da znamo da je puno rađeno i na domovima kultura, i na školama, i na samim objektima mesnih zajednica, kakva je situacija kod vas po pitanju škole? Znamo da kod vas ima dosta i mališana, dakle, u kakvom je stanju škola, da li su rađeni određeni radovi upravo na školi? I ono što je negde jako bitno, da li imate igralište, da li imate sve neophodne uslove za razvoj omladine u vašem mestu? Da, jako interesantno pitanje. Vidite, mi smo jako puno radili u tom pogledu. Prvenstveno cilj nam je bio poboljšanje uslova kvaliteta života, prvenstveno najmlađim sugrađanima, nama i naravno svim ostalim ljudima koji žive na teritoriji mesne zajednice Ribare. Što se tiče osnovne škole Veleze Stanković-Kočagin, područno odeljenje u Ribaru, u okviru poboljšanja energetske efikasnosti u samoj školi, odrađeno je u prethodnih nekoliko godina, u nekoliko etapa odrađena je celokupna stolarija na toj školi. Mi smo u okviru, u saradnji sa osnovnom školom, početkom našeg mandata renovirali
potpuno i obeležili, ogradili, osvetlili teren za male sportove u okviru školskog dvorišta. Pored toga, jako puno smo radili na rekonstrukciji svih rekvizita koji služe za ravnomeran razvoj i pravilan razvoj dece. Tako da smo 2018. godine uz podršku Kancelarije za mlade aktivirali projekat Bolje u parku nego na Skype, u okviru kog smo renovirali i reparirali sve mašine koje su bile tog trenutka u tom školskom dvorištu i naravno dodali nove. Što znači sad mališani imaju prostora za igru, prostora za učenje, verujem da je onda bilo hladno u tim školama, kažete da je u okviru projekta za energetsku efikasnost, s obzirom da je zamenjena stolarija, znači sada su deca na toplom i bezbednom. Jeste, uslovi su bili, dobro, težak je termin reći nehumani, ali bili su dosta gori u odnosu na sadašnje. Našim najmlađim sugrađanima je sada toplo, sa osmehom na licu idu u školu, pre svega. Kada pričamo o bezbednosti, da li je odrađena putna signalizacija, dakle, blizu škole, i ono što je najbitnije negde da pomenemo, da li je vaša mesna zajednica dobila LED rasvetu, znamo da je sada i seosko i gradsko područje pokriveno LED rasvetu. Da, u suštini mesna zajednica Ribare je među prvim mesnim zajednicama na seoskom području dobila LED rasvetu. Što se tiče putne signalizacije i horizontalne i vertikalne, mesna zajednica Ribare je dobila usporivače, dobila barijere pored škole kako bi bezbednost bila na što višem nivou. Samim tim imamo jako veliku intervenciju saobraćajne policije, pošto se radi o jednom pravcu pored kog se škola nalazi. Znači, frekventno je? Frekventno je, da, jako frekventno, pogotovo što se nalazim na Četvoromeđi. To je u suštini regionalni put koji vodi ka Kruševcu, ka Prokuplju, ka Aleksincu i pritom ka južnom delu Srbije. Imamo dosta stranih turista koji dolaze u naš kraj, a samim tim i dosta onih koji su u tranzitu ka južnom delu Srbije. Ono što je jako bitno, što je prepoznato od strane države, je da se u narednom periodu potpuno opremi komunalna infrastruktura. Kada pričamo o komunalnoj infrastrukturi na području vaše mesne zajednice, kakva je situacija? Eto, najpre da krenemo od javno-komunalnog preduzeća. Ako se ne varam, kod vas je u proteklom periodu organizovano iznošenje smeća. Jeste, u suštini ovu priliku koristim da se zahvalim javno-komunalnom preduzeću Kruševac, naravno i gradskoj upravi, što mi je izašlo u susret i prosto prepoznala potrebu za tim redovnim iznošenjem smeća, to jest organizovanjem. U toku protekle godine, u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem, i angažmanom svih članova Saveta mesne zajednice i naravno ljudi koji žive u mesnoj zajednici Ribare, došli smo do situacije da sada zvanično imamo redovno iznošenje smeća, što je u mnogome pomoglo smanjenju zagađenja ribarske reke, pre svega, jer to je bio gorući problem. Pored još nekoliko infrastrukturnih, to je bio jedan od gorućih problema. Prvenstveno, pored svega toga, pored redovnog iznošenja smeća, mi često imamo akcije na teritoriju naše mesne zajednice, što od samih građana, što od raznih sekcija, prvenstveno od lovačke sekcije, kako se radi o ljudima koje svoje slobodno vreme provode u prirodi, i samim tim su prirodnjaci. 16. maja smo imali na njihovu inicijativu organizovanu akciju čišćenja korita Ribarske reke. Naravno, opet nam je u susret izašla gradska uprava, sektor za vanredne situacije i javno-komunalno preduzeće u vidu repromaterijala koji bi nam je bio potreban za to smeće koje smo iznosili iz reke i u vidu kamiona koje je u suštini na određenoj lokaciji čekao dopremanje tog smeća. Kod vas je to jako bitno, s obzirom da ste i turistički kraj, tako da čišćenje reke, to nije sad samo ove godine, ako se ne varam, radili ste to i ranijih godina, nemate neki određeni datum, ali prosto sve godine... Da, ali u toku godine
organizuje se nekoliko takvih akcija. Ono sa čim ste vi u suštini najviše imali problema je sa funkcionisanjem vašeg seoskog vodovoda. Problem je najviše usledio onog trenutka kada prosto nisu funkcionisali, jel tako, ovaj, namenski računi za održavanje seoskih vodovoda i tada ste negde u pomoć prizvali javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac koje vam je onako izlazilo u susret i pomagalo vam vezano za održavanje te vaše mreže. Da, tako je. Takođe koristim priliku da se zahvalim javno komunalnom preduzeću Vodovod Kruševac. Nakon gašenja tih namenskih računa preko kojih smo funkcionisali i održavali vodovode, mi smo došli u jako nezgodnu situaciju prvenstveno zbog finansijskih sredstava. Održavanje vodovoda prvenstveno je jako zahtevno, fizički, tehnički, ali najzahtevnije je finansijski. Da, pogotovo što su to u pitanju stare mreže, ili tako, stari vodovodi. Da, naša mreža je stara preko 45 godina, tačnije 48. To su stare azbestno-cementne cevi koje svakog leta prave neverovatne probleme. Samim tim, kako je 22.3.2019. godine Skupština grada Kruševca donela odluku o preuzimanju seoskih vodovoda, mi smo na neki način rešili problem. Prvenstveno ne zbog toga što smo se mi prosto, što smo od sebe skinuli neke obaveze, već prvenstveno u količini te vode i u sistemu vodosnabdevanja. Sada je mnogo redovnije, dešavaju se problemi, ali ti problemi se jako brzo rešavaju. U suštini maksimalno 2 do 3 dana je po pitanju nekih ogromnih havarija, znači koje su jako zahtevne. Takođe moram da naglasim da je naš vodovod jako specifičan, van standardan je, koristi se repromaterijal koji se namenski kupuje, retko koga ima na lageru, pa i naše javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac. Ali takođe, ljudi koji rade u tom preduzeću daju maksimum od sebe i u što kraćem roku rešavaju probleme. Sve to trajalo neko vreme dok se kartirala mreža, dok se ucrtala, dok je javno komunalno preduzeće i postalo negde svesno toga šta preuzima da bi preuzelo, ali tako, tako da sad to funkcioniše kako treba. Da, tako je. Odrađeno je ucrtavanje svih priključaka i pritom revizija celokupne mreže. Sada je na javno komunalnom preduzeću Vodovod Kruševac da neke svoje neko svoje mišljenje kako bi se neki mnogo, mnogo manji problemi rešili i koji će se rešavati u toku celokupne rekonstrukcije ili celokupnog usavršavanja tog sistema vodosnabdevanja na teritoriji mesne zajednice Ribare. Kako imamo jako dobru saradnju, prvenstveno sa gradskom upravom, a samim tim i sa javno komunalnim preduzećem Vodovod Kruševac, mislim da to neće trajati još dugo. Prvenstveno, jer se akcenat, i to sa republičkog nivoa, baca jako puno na razvoj turizma, pre svega. A s obzirom da smo mi turistički kraj, verujem da neće biti problema oko toga prevelikih, pre svega. Evo, pomenuli smo da ste turistički kraj, s obzirom na to da znamo koliko i sama Ribarska banja privlači pažnju što turista koji dolaze zbog njene lepote, što onih koji dolaze zbog lečenja. Evo prilike da kažemo da i u vašoj mesnoj zajednici se održavaju različite manifestacije upravo turističkog tipa. Da, mesna zajednica Ribare ima jako dobru saradnju sa turističkom organizacijom grada Kruševca, pored toga i sa specijalnom bolnicom Ribarska banja koja nas prati sve ove godine. Prosto inicirali smo, recimo, poboljšanje tih segmenata manifestacionog turizma, pa smo jednostavno došli na ideju da organizujemo nekoliko, to jest neke manifestacije koje se nisu pre toga organizovali u našem kraju. Prvenstveno, imamo Dom kulture koji je u lošem stanju. Radili smo i na tome sve ove godine, ali jednostavno imali smo problema sa
imovinsko-pravnim odnosima, prvenstveno dok smo došli do situacije da vidimo, pošto je Ribarska banja, to jest Ribare, je imalo nekada zadrugu, pa su se tu mešali ti imovinsko-pravni statusi, dok smo uspjeli da dođemo do pravih informacija na koji način i kome šta pripada, da bi mi uopšte ušli u neku priču po pitanju projektno-tehničke dokumentacije o rekonstrukciji tog objekta. Imali smo nekih inicijacije, pre svega, i to u saradnji sa osnovnom školom, kako bi taj dom kulture priveli nameni one koji prvenstveno služi, ali samim tim, kako osnovna škola nema salu, nema fizikulturnu salu, da na neki način to prilagodimo i našim najmlađim sugrađima koji idu u tu školu. Tako da napravimo dva u jednu. Prosto, jednostavno, gradska uprava nam je izašla u susret i došli smo do informacija gde i kome šta pripada. Nadam se da ćemo u skore vreme početi da radimo aktivnije na tome i da ćemo u nekom doglednom periodu doći do rekonstrukcije tog doma kulture. Dobro, ti mali problemi koji imate sa domom kulture svakako vas nisu sprečili da se manifestacije ipak održavaju u vašem naseljenom mestu, pa tu je porta hrama Svetog Ilije gde ste često održavali upravo takve manifestacije. Ono što je kod vas specifično je da nekako meštani uglavnom u najvećoj meri uzimaju učešće u tim manifestacijama. Da, na što sam jako ponosan, pogotovo na Udruženje žena Ribarska banja. Da, kako je dom kulture problematičan još uvek, a nadamo se da neće biti uskoro, mi smo prošle godine, hajmo da prosto naglasimo tu najkvalitetniju i najmasovniju manifestaciju. To je Sajam seoskog turizma u saradnji sa turističkom organizacijom grada Kruševca. Manifestacija je bila jako, jako, jako posećena. Prvenstveno učešće su uzeli svi meštani u tom delu Ribara. Toga sam i pomenula da je jako specifično, jer prosto svi tog trenutka budu na istom mestu i svi nekako zajedno to organizuju. Da, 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 svi su uzeli učešće i u organizaciji i u svakom mogućem smislu. Prvenstveno, moram da naglasim i da se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali na izgradnji te potrebne infrastrukture da bi se bilo šta radilo u tome. Mi smo napravili letnju binu u porti hrama Svetog Ilije, donacijom naših sugrađana iz kraja, napravili smo jedan velelepni venjak koji u suštini služi za okupljanje. Pritom smo takođe i osvetlili dvorište hrama, a pritom to dvorište takođe ima i drugu namenu. Imamo dosta male deci preškolskog i manjeg uzrasta. Na svu sreću, s obzirom, na svu sreću. Da svi sad težimo ka tome, koji prosto jako puno vremena provodu u tom dvorištu. Sećam se i ja kao jako mali i ja sam jako puno vremena provodu u tom dvorištu, ali tada nije bilo uređeno i nisu bili kontrolisani uslovi. Sad imamo jako u velikoj meri kontrolisane uslove i pritom po pitanju bezbednosti pre svega. Evo negde prilike da kažemo da vaš kraj uglavnom se bavi turizmom i poljoprivredom, je li tako? Kada su u pitanju poljoprivrednici, kakvi su negde njihovi komentari, da li su zadovoljni svim uslovima za bavljanje poljoprivredom u vašoj mesnoj zajednici? Pa kako je mesna zajednica Ribare u suštini upućena na turizam zbog same Ribarske banje, takođe i upućeni na poljoprivredu. Poljoprivrednici iz mog kraja, to jest iz mesne zajednice Ribare, pa u suštini na osnovu priči, na osnovu komentara, verujem da su zadovoljni, prvenstveno zbog toga što gradska uprava grada Kruševca ima puno programa koji subvencioniše kupovinu poljoprivrednih mašina, subvencioniše repromaterijal, pritom i subvencije na osnovu broja grla koje postoje na teritoriji mesne zajednice Ribare. Tako da, verujem da će to biti još bolje i pritom mogu da kažem da su zadovoljni. Kada pričamo o turizmu, ima i jako puno onih koji se odlučuju da rade kategorizaciju, je li tako? Tako je. Mogu slobodno reći da svake godine, ali bukvalno svake godine, na teritoriji Ribarske banje i tog dela Ribara, to je preciznije rečeno treći rejon, svake godine se izgradi po jedna nova vila, po jedan novi kompleks, pritom takođe i u donjem delu Ribara počelo da se
počela se razvija ta svest o benefitima koje nudi turizam. Imamo dosta, to jest nekoliko kategorisanih seoskih domaćinstava, što je jako, jako lepo i jako puno znači za razvoj turističkih potencijala samog našeg kraja, a samim tim i cijele teritorije grada Kruševca. Evo prilike da možda naglasimo i značaj Ribarske banje koji je kod vas u blizini. Da, u suštini specijalna bolnica Ribarska banja je motor razvoja našeg kraja, pogotovo u tom turističkom segmentu, ali kako ne bi došlo do zabune, taj turistički segment koji redovno pominjem, usko je povezan sa poljoprivredom, pogotovo zbog plasmana tih proizvoda koje naši poljoprivrednici proizvode i samim tim te poljoprivredne proizvode mogu da plasiraju na to tržište i da u bukvalnom smislu budemo jedan zatvoren sistem i prihoda i razvoja i samim tim poboljšanja svesti o tome. Šta su prioriteti za naredni period kada je vaša mesna zajednica u pitanju? Eto, čuli smo negde u planu rekonstrukcija Doma kulture kada rešite sve te imovinsko-pravne odnose. Šta je još prioritet? Da, u suštini je u globalu prioritet poboljšanje kvaliteta života, a samim tim i unapređenje putne i svih infrastrukturnih projekata koje smo započeli i koje ćemo tek započeti. Prvenstveno, akcent je stavljen na zaustavljanje odliva mladih, poboljšanje kvaliteta života mladih ljudi na teritoriji mesne zajednice Ribare, prvenstveno iz razloga što mesnu zajednicu vode mladi, ambiciozni ljudi, što smo i pokazali da znamo da možemo i da hoćemo pre svega. Dosta toga iza nas je ostalo u ovih par godina. Pritom, pored infrastrukture i razvoj, to jest poboljšanje svesti ljudi po pitanju ekologije. Prvenstveno moramo čuvati to što imamo i moramo se truditi da ne zagađujemo ono što nam je Bog dao. Tim više što ste turističko mesto i što definitivno treba privući turista. Tako je. Pomenuli smo mlade negde, da se vratimo na to da nas izbori očekuju 21. juna, upravo slogan Srpske napredne stranke na predstojećim izborima je za našu decu, vi ste član gradskog odbora Srpske napredne stranke u Kruševcu. Eto ukratko da kažemo šta je sve odrađeno za našu decu kada je u pitanju mesna zajednica Ribare. Pa kao što smo i naglasili, radili smo puno na infrastrukturi koja je namenjena prvenstveno mladima. Što se tiče sportsko-rekreativnog dela, renovirali smo cijelo jedan teren za male sportove, ogradili ga, obeležili, osvetlili i pritom priveli ga nameni koji služi pre svega. Samim tim, trudimo se da mladima iz naše kraja što više približimo taj sistem života koje takođe sve manje i manje postoji razlika između kvaliteta života u gradu i kvaliteta života u seoskom području. Evo prilike da negde pomenemo da se na listi Srpske napredne stranke u gotovo svim gradovima našla su se mladi, sposobni i ambiciozni ljudi. Kako vi to komentarišete s obzirom da ste i vi iz mlađe generacije, da evo već godinama obavljate neke bitne funkcije u svojoj mesnoj zajednici? Meni je jako drago što je Srpska napredna stranka prepoznala tu potrebu da jednostavno mladim ljudima da šansu. Sam naš predsjednik Vučić uporno forsira tu rečenicu mladi i naravno nama to jako imponuje i u suštini počeli smo da dobijamo šansu i jako mi je drago što na listi Srpske napredne stranke postoji mnogo mladih, ambicioznih, školovanih ljudi koji samo mogu da unaprede životnu sredinu u kojoj žive, pre svega. Što očekujete konkretno od izbora? Očekujem prvenstveno da nas ljudi dalje prate i da jednostavno prepoznaju taj naš rad, te naše ambicije i tu našu želju za nečim boljim, kvalitetnijim i za prvenstveno za unapređenje. A u bukvalnom smislu očekujemo apsolutnu pobedu, pre svega. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme i svakako vidimo se nekom drugom prilikom.
Pa da rezimiramo još jednom u narednom periodu šta je pogledano upravo na vašoj teritoriji. Hvala puno. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Izbori 2020. godine, budite za nama već sutra sa početkom od 20 sati. Hvala na pažnji i prijatno.